Prelijepo napolju. Idem sada u park. Okej, idemo. Malo sam ogladnila. Sada ću nešto da pojedem. Banana, volim banane. Ukusno i zdravo. Šta? Da li je ovo kora od banane? Ko li je ovo bacio? Ovo bi trebalo da ide u kantu. Kogod da je ovo uradio, uhvatit ću ga. Grozno. Šta? Šta je ovo? Ko baca smeće na travu? Ovo je zagađivanje. Ovo nije dobro za sredinu. Moram ga pronaći. Malo sam ožednela od banane. Voda. Šta? Šta je ovo? Plastična flaša? Plastika? Ne, to je veliko ne. To je jako loše za prirodu. Morat ću pod hitno da pronađem krivca. Stigla sam. Moram da održavam auto čistim. Ništa od ovoga mi ne treba. Da, to je to. O, da! Tu je ovo i auto. Izvinjavam se, damo. Da? Kako vam mogu pomoći? Da li je ovo tvoj auto? Da, jeste. A da li je ovo tvoja torba? Da, zašto? A da li je ovo tvoje? Da, prazno je. I da li je ovo tvoje? Voljela bih da kažem da nije, ali jeste. A ovo? Da, jeste. Ne smeš da zagađuješ. Ali nije mi treba. Ovo nije... Sve je potrošeno. Nije bitno. Uzmeš kesu i u kesu staviš svo smeće. A kada naiđeš na kantu, onda sve baciš unutra. Moramo da održavamo prirodu čisto. I nemoj da zaboraviš da plastika se reciklira.
Okej? Da, u pravu ste. Zato što živimo ovdje i moramo da održavamo planetu čistom. Da, moramo sve da čuvamo i održavamo čistim, posebno zbog životinja. Da. I zato kada stigneš kući, baci ovu kantu i uvijek nosi smeće sa sobom. Ne bacaj ga. U redu, hvala vam, naučila sam lekciju. Nema na čemu. Hvala. Društvo, uvek bacajte smeće u kantu za smeće, a plastiku u kantu za reciklažu, jer moramo da sačuvamo okolinu bez zagađivanja. Ćao narode, nadam se ste uživali u epizodi, ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se. Ćao i vidimo se. Hajdi, mama je rekla da moraš da središ sobu pre nego što odeš u park. Brzo, brzo, želim da idem. O, okej. Oh, yeah! Idem u park. Gotovo, soba je skroz spremljena. Oh, yeah! Spremna sam da idem u park. Hajdi! Zašto si bacila koru od banane napolje? Zato što mi ne treba. To je opasno, ljudi mogu da se oklisnu. Žao mi je, Zidan, sada ću da je pokupim. Okej. Ovdje se baca smeće. Wow! O ne, neko je ostavio smeće. To bi trebalo da ide u kantu za smeće. Bravo, Hajdi, učiš. Uvek bacajte smeće u otpad. Ćao narode, nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se. Ćao!